Svetska sreća rađa svetsku napetost. Ako se ljudi udaljuju od prirodnog, jednostavnog načina života, stremeći udobnostima, uvećavaju napetost, otuđuju se od Boga i spokoje nikad ne nalaze. Tako puni briga okreću se čak i oko meseca kao kaiš motora oko poludelog točka. Jer ova naša planeta ne može više da izdrži toliku zabrinutost. Lagodan život proveden u duhu ovoga sveta i svetska sreća rađaju svetsku napetost. Spoljašnje obrazovanje koje rastrojava ljudske duše vodi svakodnevno na stotine njih, čak i malu decu zbog nervoze, na psihoanalize i kod psihijatara. Duševne bolnice se sve više podižu, psihijatri završaju razne specijalizacije, premda većina njih niti veruje u Boga, niti prihvata postojanje duše. Kako je moguće da takvi ljudi pomognu nekome kada su i oni sami puni napetosti? Kako je moguće čovjeku pružiti istinsku utehu ako on ne veruje u Boga i istiniti večni život posle smrti? Kada čovjek shvati dublji smisao života, napetost odstupa. Tad božanska uteha posećuje dušu i isceljuje. Kada bi neko otišao u duševnu bolnicu i pročitao bolesnicima Avu Isaka, ozdravili bi svi oni koji veruju u Boga jer bi spoznali dublji smisao života. Ljudi traže mir ili u lekovima za smirenje ili u jogi i vežbama, ali njihov cilj nije onaj pravi mir koji posećuje smiranog čovjeka, darujući mu božansku utehu. Zamisli šta sve trpe turisti koji dolaze iz stranih zemalja, koji šetaju po ulicama, po suncu, na vrućini, u prašini, sred tolike gužve. Kakvu li teskobu, kakav unutrašnji pritisak podnose kada sve to smatraju predahom. Toliko su razbijani da svu ovu muku drže za odušak. Kada vidimo čovjeka koji je pored toga što sve ima napet, zabrinut i tužan, znajmo da mu nedostaje Bog. Na kraju krajeva, bogatstvo samo po sebi muči ljude, jer materijalne stvari ne ispunjavaju dušu, to ti je dvostruka muka. Poznajem bogate ljude koji sve imaju, decu nemaju, a muče se. Dosadno im je da spavaju, dosadno da hodaju, sve im je mučno. Dobro, pošto već imaš slobodnog vremena na pretek, kažem mu, potrudi se na duhovnom planu, pročita jedan čas, čitaj malo evanđelje. Ne mogu, kaže mi. Učini onda neko dobro delo, idi u bolnicu, poseti nekog bolesnika. Čak do tamo da idem, kaže, i šta ću time da postignem? Pomozi nekom siromahu u svom susedstvu, ne, ni to mi ne pričinjava zadovoljstvo, kaže. Ima slobodnog vremena na pretek, ima gomilu kuća, ima sva dobra ovoga sveta, a nezadovoljan je. Znate li koliko je takih ljudi? Muče se dok ne siđu s uma, strašno. Ako još i ništa ne rade, već prihod ubiraju samo od nasleđene imovine, njihova muka je još veća. Rade li makar šta, malo je bolje.